Oh. Ovaj. Boli me. Si. Ti. Dobroveče. Dobroveče, Uroše, kako si? Ništa. Ja samo tamo gledam na TV-u. Dobro jutro, Makse. Dobro jutro, tata. Jesi otišao kući? Nisam, nego sam putao... Šta? Šta sam je rekao? Putovali smo u Antarktik. Brodom? Da. Išli smo službenim autom, pa sam hteo samo da izaberem onog... Šta? Jonija. Da, onaj mali auto. Ona je, znaš, onaj mali. Tako da, mogu ja sam sebi da kažem, mnogo sam se razočarao. Pa dobro, sjećaš se kad sam bio mali, onda si ti mene učio kako se vozi tvoj službeni auto. Pa znam. Znači, kad si imao oko 3-4 godine, onda si voleo to da voziš. Znači, kao, sad te čujem. Nešto što cvili, nešto što pišti, nešto što kmezi. Okej, ja ne vidim. A čekaj, zašto je ovde razbijenost takva? Uroše, nemoj to da vidiš. Ja sam sam sebi hteo da budem ovde u mojoj kući bez da me niko ne vidi. Znaš? Pa znam. Može kad imam duksericu. Može kad imam nešto drugo. Kad imaš nešto drugo, pa zato. Pa da. Znači, ja nisam jedini lik koji je samo sebe bacio tebe u reku. To je beskonačnost. Pogledaj, okej, znači, samo se vi samo smilite, znači, ajde samo molim vas prestanite već jednom kako vi svi možete. Pa dobro, ajde, evo, znači, kupio sam vam novi Sky Spinner. Jo, topčin, to ću moći da promenim svoj život. O. Davide, moli, si ti to kupaš u bide? Pa znam, ali, znaš ono malo, znači, samo sam hteo malo da zatvorim ovde vrata, da ne bude tamo promaja, ali kad je ovde pokvareno tamo staklo, vidi se da je promaja, razumeš ti? Znam, znači, okej, Makse, okej, znači, ja sam ti samo sebe razumeo kako se promaja kaše, kako ovde ne izlazi, kao kad trošiš vremena na telefonu. Jesi ti to prdno? Ništa, Makse, ali morat ću da idem da kakem. E, zabranio sam ti. Kako? E, jesam ti rekao, nemoj samo da budeš bliže mene. Znači, ti ćeš bukalo mene da me žališ. Pa dobro, okej, znači ako ja sebi u mojoj glavi znam da svoji ljudi mogu da poštuju poštovanjem ti zavitke, pa kakve zavitke bre, znači ja sam samo se... Ej, alo, to je ulica Šupet. Ne, slučajno sam slušao od tebe. Šta radiš? Ništa. Gde ideš, bre? Nigde. Samo sam htio da te vidim, nego... ja sebi rekao. Pa šta sebi rekao? Ajde samo idi tamo negde napolje, tamo prošetaj, sve će bude sjajno. Pa šta da bude sjajno, brate? Znači, svi ti nameštaj su ovde pored mene i od pored mene su... lava boji. Okej. Znam da i čak i postoji bide, ne moraš da ideš gore. A čekaj, da vidim što ima ovde gore. Ajde, da sidi, tamo je spavaća soba, tamo Max da živi. Ej, što mi ne ulaziš u moju sobu? Ajde, Makse, znači, ti nama smetaš kao smo idioti ovde neki. Pa da, ali uskoro idem u školu. Morat ću da radim svoj domaći. Znam da ćeš ići 2. septembra, ali valjda ti misliš da ja ne volim... Kad sam ja ovde sam kod kući, znači ja bih samo mogao
da ustanem, da podignem svoje ruke da, i da žalosno mogu da kažem, e, bukvalno ovo moja škola laže. I znam da je moja škola laža, ali svaki put dobijem neke trojke, četvorke, pa i makar dvojke. Pa znam, znam, makar i dvojke možeš da dobiješ. Ali samo, samo ti pada zavisno od tebe. Znači kao, evo, znači imaš kratak dan da, da ispečeš čaj novi. Novi čaj, hoćeš da kupiš, a ovdje nima ni jedna trgovina. Gde ćemo da kupimo? Gde ćemo da kupimo te stvari kad smo mi sami kod kuće? Eto, znači ja sam sada pozvao svoju majku da kaže, ajde pokupi svoje unuke. Eto, pokupit ću svoje unuke. Znači kaže, znači ja ti nisam brate deda. Kako nisi deda ako stojim na ovoj šerpi? Ajde, skloni si šerpe, znači beži tamo. A Fioke, ajde ne diraj to glupane, jesi preglup. Hoćete teba da te zove glupanom? Ne. Kako nekako su sigurno pogrešili taj dan? Eto, sad ću ja malo da gledam TV, neku tursku seriju, znači ja volim da gledam turske serije. Elitu 8, to je najbolja stvar. Ala, Elita 8 je bez veze. Elite Farma. Farma ili ti je zadruga, šta ćeš izabrati? Ma neću nije ta dva, ja volim da gledam Farmu. Farma? Ma da, Farma mi je onako. A što ne i Crtani? Hoćeš Pipi Duga Čarapa, hoćeš Mlade Titane, hoćeš Gumball, ne nešto drugo. A za ne pustiš Lamputa, to je moja omiljena serija. Pa kako Lamputa, brate, to nije omiljena serija. Ajde, ja sam ti vidio kako si gledao... Ja sam kad sam bio mali, šta, kad sam imao oko 2 godine, ti si me vodio u bioskop. Vodio? Pa da, kad sam imao oko 2 godine. Aha, 2. To je 7 godina kasnije. Pre 7 godina, vodio si me u bioskop da gledamo svi zajedno Grozan ja 3. Eto, sad nije ovdje tamo hladno. O, čovječe. Ja se ovdje smrzavam kao kad dođeš i ovako mi pipneš moje rame. Znači to se ne dešava u stvarnom životu. Znam da to nikad ne možeš da vidiš. Pa znam sine, ali ti, znači ti nam ovdje smetaš. Kako te ovo ne zavisi? Ako nas zavisi, kako nas to trebalo da nas zove? E strašno, ja ne mogu da živim ovdje u Antarktike. Znači ovdje pokoljeni prozori, rasturana kuća, sve živo. Pa dobro, okej. Okay. Znači ja ti nisam jedini lik koji bi je tu. Kako je ovo vruće. A ja mislim da tamo ne idem, tamo ovdje je opasno pored TV-a. Dobro, ajde nemoj da slušaš te. Šta pipaš? Ajde nemoj... Ajde tata. Ja ti nisam tata, ja sam ti brat. Ne možeš da kažeš da mi kažeš da sam ja sin. Ja sam tata. O, pa jutro je. O, idemo šetat. Ju. O, gdje ste vevilice? Ne idi tamo, mi smo samo male vevilice. E, tako je mali zeče. E, a što mi tijelaš? E, izvini zeče. A, ja samo želim da idem s ovoj kući, želim da nađem svoju majku i želim da hranim svoje mačije lešnike. Mačije lešnike? Beži od mene, kako me nervira, evo ti sad, beži sad. Glupe, veveričine, dlake, sam ja koreanac. E, ja ne mogu da idem tamo su opasne veverice i hoće da me ujedu. Ajde, veverice, ti nama smetaš. Ja ti nisam veverice, ja sam... Svašta.
Ej, ćao, ćao, ćao. Dobro jutro, to jest dobar dan, sad je dan. Kako se ti osjećaš? Čekaj, jesi ti Lois? Da. Lois Burton? Da, otišla sam na šetnju i bila sam na avionu. Pa da, ja sam se vozio službenim autom, a pre sam se vozio brodom. To je bilo teško. A znam, ja mislim da se vozio brodom toliko sporo. A da, i čak i sam spavao i spavao i spavao, nego me kičma boli, znači kao od groznog automobila, od groznog. Lois, šta se dremaš? Pa malo ću ideti na spavanje, znači i meni to nikol nije to loše. Šta, to nikol nije loše? Ma, idem samo ja da šetam, ajde, vidi se sje, ajde. Šta? Ajde, pipni mene! E sad ćeš ti da viš, ja sam te pipnuo, i sad... Fuj! Hoćeš sad da mi usuješ mene? Ajde usuj mene! A da te usujem tebe? Ajde molim te, spasi me, nađi mi majčine lešnike! Nemoj da me piješ vatrom, znam da sam došao službenim automobilom. I onda sad... okej, jedne ga. Kaže Lois da si ti slabić. Nije mi rekla da sam ja slabić, bre. Jesi ti Uroš? Da, jesam, ja sam se odglavio od ovog TV-a. A ja sam, brate, Max, hajde, znači nemoj me pustiti, znam da sam stavio kapicu i bila je tamo Lois i mi i ti. A znam, znači ja sam volao da idem u Antarktik. Samo bih volao da nosim taj šešir. Jer je toliko hladno, čovječe, Lois je bila na šetnji. I veverice su me meni smetale. Kao, eto kad su bile na javnoj vremenskoj prognozi, veverice su tad bile skrivene. Eto. A dobro, hoćeš da ideš u moju sobu da mi pokažeš? Ne, nemoj da ideš. Hoću da pokažem, ajde, samo ti trebaš da, da dresiraš svog vevericu. A da nađeš majčine lešnike. Gde su majčini lešnici? Pa ovdje su u šumi. Oni nalaze lešnike. Jao, vidi, stvarno. Pa da, idi samo i kaki. A ne možeš mi natirati da kaki. Pa kako li znaš i umeš, moraš da kakiš. Ajde, idi da kakiš. Ja neću da kakiš. Kakni se. Ali ja samo želim da se obrne. Što? To je zamka. Ne možeš da ideš tamo. Okej, samo da pokažem. Kakva. Ne, ej! Što? Ne možeš da diraš Maksove stvari. Ovdje su čarape i gaće. Ja to koristim svaki dan. Ajde, pusti me više u ruše. Ajde, znači, boli me uvo zbog toga. Znači, što me pitaš više već jednom? Ajde, znači ti nas toliko smetaš. Kako nas, Makse, kako nas? Dobro, ajde, prekinite više da se svađate, znači, što vas ja kazim, vi ste sve gori i gori. Znači, ako djeca gledaju sve na YouTube-u i kad se smiju, znači, i onda kad nas smetaju, onda smo mi upravo i onda ideš na spavanje, ladno, eto, vidiš, sad je bukvalno... 6 sati? Jao, čoveče, ja moram ću da malo da prespavam. Pa, šta ako pustiš formulu? I šta ako pustiš motore? Ah, i svaki put ovako. Ništa, pustit ću malo, seriju. Voj, sestro, toliko si mi prelepa. Ja. Šta to čujem? Bebu koja plače.
Hoće da učuti to dereste više iz moje glave, šta je to? Svašta. Ajde, učutite mi mali. Dobro, dobro, ajde smiri se, već jednom. Smiri se. Ko si ti? Zdravo, znači smirim tu bebu koja plače. Dobro, znači ja sad hranim čajem zato što ima grčeve. Kakve grčeve? Ali vidiš, ona samo plače. Svašta. Učuti, to ćete više. Kad sam te vodio u ovaj park i stavio te na tobogan, znači ti plačeš unutra. Šta se tako deliš? Ja sam ti komšija. Ti mi nećeš upoznati. Hoću ja te upoznati. No nećeš. Beba krešti ovdje kad šetam ovdje. I sad plače. U redu, sad sa ženom i sa tatom možeš da pomogneš ljudima da kupiš My Little Pony krevet. Eto, jesi rekla da nećeš to? Dobro, ajde učuti to denište. Beži u kući. Ne mogu da smirim to denište, a svašta. La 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 la
Šta je, jesi čuo neko delište ovde iz glave? Čuo sam delište, znači brate, plače svaki put jače. Šta to radiš ovde u kuhinji? Ništa, samo pržim jaje. Pa nije tu damo doručak, brate, došao sam ovde u danu, šta ti ovde smetaš? Kao neki idiot da sam ja ovde. Kako ja, znači ja bukvalno ne mogu živeti. Ajde, morat ću da idem u svoju spavaću sobu. Nekaj, znači, nemoj da se kaješ. Znači, znam da se ova beba kaje na My Little Pony. I rekla je, da li si sigurna da ja neću to? Slušaj me, tip Srbije i Amerike su donijeli pravost da stavi My Little Pony krevet na mamu i na deku. To je kod komšije. Pa znam da je kod komšije. Znam da je kod komšije, ali barem možeš pitati još jednom nekoga ko boli uvo. Ajde, znači, sramota je da nas živiš pre početka te godine. Ne mogu da verujem. Deco, ajde, idite na spavanje. Ja ne mogu. Kako ne? Sad je pokudno toliko sati, ajde, znači sad je vreme da idem da spavam. Osim što... Šta ja to čujem? Ništa, neko pomeranje i ja, sad je vreme da idem da spavam. Ne da skačem, nego da spavam i u odobnom pre... Idem na ujutru kasno. Sada je 4 ujutru. Sada je malo? 4 ujutru? To znači... Kako provodiš dan? Želim ja da budem agentkinja. Želim ja. Sada je bukvalno 4 ujutru. 4 ujutru? Pa da, i ti se probudila. Ja sam se probudila. Ajde, budi s nama. Okej. Možda ćemo da budemo sigurni jer ćemo biti u fazon šetnji. Pliverica! Sramota. Okej, hoćemo da budemo tajni agenti. Ma kakvi tajni agenti mogu samo sebe... ne baš? Ne. Šta traš? Mam nikad ne mogu koristiti stvari, ja ću samo da blame. I mogu... stani malo. Ključ mi treba. Ključ za šta? Ključ za ogromna velika vrata. Čemu služi taj ključ? Pa za otvaranje velikih vrata. Vidiš da se tamo nalazi velika vrata.
Tamo ni ne vidiš. Okej, znam ako imam to, morat ću malo da nađem način da nađem sebi kako da... I šta sad nastavljaš da tražiš? Nastavljam da tražim, pa da. Ej, gdje si pobegla? Uff, oh. Ne, pa što? To su dobre stvari, ako su loše. To, 6 litru. Voice. Glupa, 5 minuta. Peči, ovamo pečurko. Šta je to? To je truba. Ono, ti znaš za to? Eto, svirat ću jednu malu glazbenu muziku. Je spreman? Pa da. Slavi! Ho, ja sam se uplašio. Jao, to je zabavno. Šta je zabavno? Truba. Jao, ovo je najbolja pesma. A što si rekao, naježio si se? Naježila sam se, znači slučajno sam rekla. O, još jedan zmaj. To nije još jedan, to je zlikovac. Sad mi nađi put. Jutro. Šta je, je zaspao? Pa zaspala sam zato što... Sneško, Sneško Belić! Kako je to? Snimo? Ja sam ti Sneško Belić! Sneško Beliću, nađi mi put kako ću da nađem to veliko, ogromno vrata. Ne postoji! Možeš ga ti naći, ali možeš i ga sam. Sam. Eto, znači sad mogu da pronađem kako god hoću. Uđi u moj stomak. Snegovi se iskupaju toliko duže. Veljci? A tako glasni! Spusti taj trombon! Izvini, ovo se neće ponoviti. Tako glasno i glazbeno. Nemoj još jedan, ne? Plašim se te muzike. Šta? Gledaj, na što kao? Plašim se te muzika, skloni taj trombon više, neću plesati. Ako nećeš plesati, ovo je važna stvar. Glupa veveljica, smetaš mi. Evo ti sad. I šta onda? Jesi se promenio? Hajde brate, promenio sam se. Kao, eto, zato imam svoje drskosti i glupa osjećanja nego ti. Eto, koliko je to? Zar možda nisu otišli ti mali vragolani? No, nisu. Mogu naći put do toga i mogu naći put do svakoga.
A zar možda nisu došli? Da, Sneško, jesu. Sad ako se vrate, onda smo mi u problemu. Jo, dobro jutro. Dobro jutro, Uroše. Još uvijek sam bio zaglavljen. Čekaj da vidim šta Max radi. Tu sam ja, ne brini. Stani malo, jesi ti tu Max? Jesam, ajde. Samo mi pusti, ja sam ovdje zaglavljen. Ne mogu da se izvučem. Pa ovdje je bio tamo neki živi Sneško koji se pomerao tad i bio je neka statua. Takva statua. Pa bili smo mi, Lois i ja, znači agenti smo bili, agenti. Ali ja sam tad bio smoljen pa sam svirao trubu. Kako trubu? Da li se Sneško to plaši? Da, to veoma plaši. Kao, eto zato po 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 po. Dobro, okej. Znam da sam to čuo 500.000 puta, a da li je i saksofon? I saksofon je probudio mene. Samo što je beba plakala, ovako, gmi, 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 a sad, znači sad ovi mali sviri, to jest ovaj mali plače, knezi, znači on smeta nas i on veoma postavlja kao da je slabić. Slabić. Znači je, ovo sam dosta čekao tog dana da sam te sebe pitao i onda nisi hteo. Ako znaš i umeš, tako je znaš i umeš, onda si ti poludeo i nestao sa planete Zemlje. Eto, ćao. Ja neću pričati više. Okej, a da se kupaš u bide? Aman, ja neću da se kupam u bide. Znači, gledaj. Ako se ja kupam u bide, znači ja sam tu samo malo zaspao ovako. I onda budi me mali grozan san. Jel znaš? Grozan san. Ja sam to čuo 500.000 puta, znači samo mi to nemoj da mi čuješ. Eto. Okej, sad ja više nikada neću da udaknem od ove glupave bebe što krešti na ovoj šugavoj planeti ekstremno, znači kao, eto, ja neću da udaknem moje atomske sike na ovoj šugavoj planeti Zemlji, nego u Antarktiku, eto, živim najnormalnijem se, eto. Ja neću da pričam s tobom, ja sam gotov, eto, ja sam gotov i ja više neću da pričam, eto. Sad više ja ne razumem. A da ideš na šednju? Ma kako šednju bre, znači ja ne želim da ostanem tako bez sindroma. Ajde, čao! O! Dobar dan. Slušaj me ovako. Tip tih ljudi u Antarktici čuju me i čuju svakoga. Eto, jel čuješ nekoga ko pišti? Ta veverica glupava! Jesi čuo nekoga ko pišti? Čuo sam. Beba! Eto, hoćemo mi da budemo tu u jezeru. Hoćemo da se kupamo. Malo da se igraš sa saksofonom. Truba, ili ti gajde, ili ti su blic. Eto, imam blic. Kao blic na telefonu. Ma, to su neke stvari, eto. Mogu da čistim. Stani, hoćeš ti da čistiš? Kako ja ne mogu da verujem, ja čak imam i gluposti neke. Čekić, izgledaš kao ranac iz Dora. Tako sam ja gledala. Ah, malo i smrdi. Uf. Ah. Hoćemo sad da igramo padel. Ajde da se igramo sljedeštva. Ili ti padel. Mogu ja i padel i mogu ja i nešto slično. Ne. O, to sam i čekao. O. Šta radiš? Želim ja da idem padel. Ne. Što imaš bombe i sve neke stvari? Pa da bi uništio Sneška. Da ti uništiš Sneška. Pa ja mislim da će uskoro biti noć veštica. Ajde da igramo padel.
Ok, ajde da se igramo sa... Šta čekaš? Ajde ja uzmi neku stvar pa ćemo onda da se igramo. Ok, želim ja da se igram. Ajde, sad, ajde, sad tu čekaj. Pa ću ja da uzmem... Sad si čekao dugo. Čekao sam dugo vremena da bi uzeo... Šta bi ti uzeo? Ja bih te da uzmem... Šta? Ajde, zli nisam rekao. Eto, uzet ću... Šta je, ne tražiš još? Tražim još puno vremena i još paket mi nije stigao. Šta čekaš? A da ne čekam paket, onda sam ja glupav. A, glupavo neću. Čekam da stavim sve ove stvari na smeće. Meso, nekrano meso. Ne baš. Ajde pronađi neku stvar. Jesam ja spreman? Te spremna? Spreman sam ja. Eto. Ajde, Lois. Stegni učkur, zaveži se. Eto, tako. Znači, sad se spremim. 1, 2, 3. Jel može sad? Valjda sam. Pa ne može, valjda sam. Ili jesam spreman, ili nisam spreman. Ne živi se. Evo sad ću. Evo, tričem sad. Sve malo, koliko prsta vidiš? Koliko prsta vidiš? Hej, koliko prsta vidiš? Dva. Lois, neću da te zezam, imam samo sve svoje, tvoje. I šta će se onda sad sljedeće desiti? Ne znam zašto. Zezao sam se sa onom, znaš onog Loisa. Ja sam uzeo taj, ovaj, kako se beše za ovaj stik. Igrao sam se padelom i onda gađi, i onda pogodi loptica ovako bam i onda padne u snu. Padne u snu, pada u snu, pa da. Znači ja sam za vas majmun za sve jak. Ja sam za vas majmun koji treba propričati od Loisa. Šta, hoću ja da kažem zato što ja imam prijateljstvo u mojoj glavi. Ne, to me zezva. Nećemo biti u fazonu blablabla. Nego ti nećeš ostati u miru. Mogu ja sam, ali ja ne mogu... Šta je ti to mene kopiraš? Izvini, ja neću samo tebe da kopiram, ovako držim ruke. Samo sam spremna da se okrenem odavde, da postanem kralj lavova. A jesi ti Scar? Ma kakav Scar bre, nisam ja ni Simba, ni niko. U redu, samo ti izabeli neku stvar pa ću ja mi da se igramo. Zar nećemo ovo? Ili ovo? Ili ti ovo? Ili ti ne? Ajde da se igramo sa vodenim pištoljem. To je zabavno. I meni je zabavno što ti koristiš vodeni pištolj. Ne, ja bih volao. Vodeni pištolj da pogodim tebe. A za ne pitu, to bi bilo najbolje. Ako nije pita, onda promenit ću stvar na ljuto. Za ne na ljuto. Ajde ja čuti, možda nije ljuto, ali eto ga. Ja sam Barbika, japanska plastika, kinesko smeće koje se kreće, a ja nisam Ken. Okay. Ja sam beli, ja sam sneg, ne baš to. Eto ga. Ja sam besan, želim da pojem, ne. Ja volim da jedem brokoli, la. Brokoli, okej. Okay. Baš, I'm blue, la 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 la, blue, I'm blue, bla bla bla, okej. Šta je radiš? I'm blue, da bi di da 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 da. Dobro, ajde čuti više, ajde, ajde da se igramo nečem. Hoćemo metla, te brišu, hoćemo malo da se igramo sa vodenim pištoljem, eto. Koji si?
Ajde da se igramo. Za neke pop. Idemo. Jedna noga, leva noga, desna noga, treća noga. Jedna noga, desna noga, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. A za ne toko isto? Ma ne, ja ću isto tako da budem trener. Idemo. Ti sam za treniraš, ti sam za treniraš, ti sam za treniraš. Ja se plašim treniranja. Ti možda treniraš, ti možda treniraš. Toga? Možemo dvogled ili ti, ili ti je. Šta, šta hođe da radiš? Izvini, ali slušao sam TV. To nikom nije jasno. Šta ti nećeš da gledaš na Teletubbise? Šta? Hoćeš jedino da mi kažeš ko ima TV i ko ne gleda tursku seriju? Slučajno si sprsko mene, eto. A za ne možda tebe? Ajde, skloni tog skeletona, on me čačka tu. Za ne možda i mamal? Ma kakav mamal? Ha? Aj, šovjek su ovdje tamo na putu. Šta se ovdje dešava? Ništa. Slučajno sam pokosio tebe koji se nije što... evo ga! Evo ti sam, evo! Oho! Uradi nešto, uradi! Evo ti sam, evo ti sam! Ja ti pokupim, ja ću tebe da ti pokupim. Ubi se luk. Evo ti se, evo ti sad dok spavaš. Evo ti sad. Evo ti. E sad si. Evo ti. Evo ti bubble. Bubbly. Sad vrame da siješ. Si! Tako je! Si! Šta se ovdje dešava? Znaju, ali moguću sad malo da prespava. Može samo dok ja idem da prespavam i da budim svoju decu. Da budiš svoju decu. Sad je ovdje toliko rano, možda ću ja malo sad da prespava. A za mne ni to. Šta ti ovdje imaš? Zmaju, ajde, ne bi mogao. Evo ti, evo ti. Na kraj. Evo ti sad. Aha, evo ti, evo ti pita, evo ti, evo ti za tebe. Aha, ovo nije april! Pa zar nisi tebe ostavio? Evo ti pita dok spa... Šta te radiš? Paškinje. Moj auto, moj auto. Šta mi ovdje budi desu? Džepiću, džepiću, nađe mi nešto. Evo ga. Tako je. Otvorio sam svoj alarm. Molim, šta se ovdje desilo? Nije ništa uroše. Još uvijek sam zaglavljen u ovoj glupoj prostori. Maxi, ajde nimaj da zezaš. Ali zašto još uvijek nemaš TV?
A kupit ćemo ovaj taj TV kad sutra putujemo u Antarktik. Ne, znači to nećemo sutra, nego ćemo, ne, to jest, kupit ćemo TV. Kupit ćemo TV, da, to ćemo, to kad grade grad, onda ćemo da kupimo TV i da stavimo ovde, gde je, gde je kamer, Šta onda imaš sve? Eto, mogu ja samo da koristim sredstva, A što nisi spavao već jedno? Što? Pa dobro sam, nisi jedini lik koji je čačkao nosi i vadio prste iz nosa. Što? Jesi taj jedini lik koji je čačkao nos? Nego samo ta kraljica iz hotela, ej! Kraljica iz hotela. Okej, znači ja ne želim da budem taj jedini lik koji je čačkao, vadio i onda, ovako, bum, udario njega. To baš nije bilo lepo. Pa znam. Znam da je meni to omogućilo moje srce. Znam da je meni omogućilo. Kao je to zato. Hoćeš mi pomoći više? Evo, pomoći ću ti. Samo da ti izvadim ključeve iz tvoje noge. Pa kakve ključeve iz tvoje noge? Znači, prišao sam ti vremena, a ti nisi možda čačkao nosem. Ne. Znači ja više neću pričati. Evo, ja sam sam pričao, eto, dosta sam, eto, pokazao Meksiko protiv Antarktike. Ja ću sad sebi da vadim nešto iz frižidera. Eto, sladoled. Ti nemaš sladoled? Nemam sladoled. Znači ja se pravim kao da glumim. Eto, glumim se, eto. Sad nije tebi tvoja greška. Eto. Ne otvoriš frižider, nego samo povučiš ruku i bam. Povučiš ruku. A zar nisi kao vektor kad vuče ovako ruku? Kakav vektor, bro? Iz grozan ja prvi deo. Aj, dobro, zar nisam ni ja jedini koji je povukao jednom ruku? Ajde. Hoćeš da posložiš sa kinderom u voti. Malo je osušeno, što si ga stavio u kafi? Ne vidi to, ali stavit ćeš ga da se tamo gre. Zar ne uza čokolada? Čokolada. Ajde, brate, ja ne želim da budem takva psihopata. Nećeš, brate, znači, eno, oni se svi plaše bebe koje krešte. Eto, kad otvoriš prozor, onda vidiš nekog ko krešte. Eto, beba koja krešte. Eto, ali je bila neka domacija ukus? Samo uzmi aloe veru i stavi ga na svoju ruku. Kakva aloe vera? Sad si ti poludeo, šta? Boli me pipi. Ajde sad, molim te, bežite odavde, ajde. Ajde, što sam ja jedini lik koji čačkao prste iz nosa? Ajde, ja. Čao sam? Reka! Stavimo, okej. Ja ću da plijem tu. Dođi kod mene da ćemo naći putovanje ovdje ispred. Smaju! Budi kod bo! Spremio sam te da ideš! Planeta! Sad, doviđenja! Doviđenja, zmaj, strmoviti kamenje. Zar nije ovo strmovito? Okay.
Sad ne možete pored mene da me uhvatite. Ha! Šta je to? Ko je to, alo? Ko je to? Što su se mi zaglavili? Lois? Ej, ćeo! Hoćeš da ideš? To je mini zamka! Gle, zarobili su mi i ne mogu da uđem. Znam da su te zarobili, ali ovo je toliko velika zamka, ne mogu ja tu da uđem. Please, pusti me, molim te. Tip Srbije. Jel se li spreman za avanturu? Spreman sam. Kući. Ajde, dobro, okej. Sad ne koristim jetpack. Beži odavde! Gle, rekao sam ti, ja sam ovdje dole bio i onda sam ja rekao života mi mog, ja sad kažem, ovdje sam dole, ja se zovem Max. Dobro, okej, nemoj me pitati, biš, ajde Maxe, miči se odavde. Pa rekao sam ti da se i ti mičeš, ajde, ovo je meni tuča. Kako je to bila tuča? Gledaj me ovako, Maxe. Tip ljudi koji dece vade ruku iz džepa. Za neko ne drži to se na podu ili na plafonu. Čutite, znao sam, sve sam ovdje uopšte znao. Nego, eto, ja ću sutra da odvedem kerovena na polju. Šta, ti nemaš kera? Nemam kera, Uroše, ali samo kad kupimo ovaj TV koji će da bude džinovski i onda... Šta, jel si onda bio... Onda si bio slabić? Slabić, ajde pusti me više. Slabić. Okej, ajde nemoj da mi punim ponovo puta da mi govoriš. O, ti, gospodine. Znam. Nešto se tamo trese. Nešto se tamo skliza, nešto... Na. Jer to možda nije bilo neko treskanje ovdje. Malo ne... Dobro. Samo kad znam, mogao bi i ti da čuješ. Jer to možda nije treskanje džumbira. Treskanje šta? Gaženje zmajevih otiska, ovako, bum, ovako. Alo, gurnut ćeš kadicu, razbit ćeš kadicu, Ajde, samo pusti me više, ajde, možda ću okupom da se ovako... Ajde, tata, šta se kupaš više? Ajde, nemoj mi tako da me pumpiraš. Šta da te pumpiram? Ajde tata, ajde više, izađe skupanje, rekao sam ti bre. Su mi mokre čarape, znači ja ne mogu da verujem. Znam da su ti mokre čarape, ali ja kad vidim tu napolitanku iz tvoje glave, iscrpljeno ti je, znači ti ne možeš da vidiš ništa. Kako ne mogu? Ako su od 5 do 8 godina toliko bili mlađi, i kad su me vidjeli, eto. Okej, znao sam, skontao sam. Jedi ovu kinder čokoladicu. Kako kinder čokoladicu? Pa kad otvoriš, onda vidiš neku veoma brownkastu jedinju. Šta je, sto urme? Ne, to je kod Miki Tominog.
Datulje? Kakve datulje bre, šta pričaš? Ma datulje, one grisine, zašto one grisine? Da, to se odukusa datulje. Ajde, hoće me neko požuriti više da me izglavi već jednom. Ajde, makse, to je pojenta više, ajde, nemoj da se tako... Ej, alo, da, alo, ne udaraj. E ti, hoćeš da me izvučeš? Ajde, treba mi čekić da razbiješ, alo, ajde preki, alo. Prekini to da rađiš! Što rađiš više? Udarit ćeš me. Gle, znači, znaš da ćeš me udariti, znaš da ćeš me 100% udariti. Jo, morat ću pitati Lois. Halo, bre! Šta? Ti nećeš da pričaš engleski? Mrš! Ko ti je telo da pričaš engleski? Ja! Rekao sam ti ja da pričam engleski, a ne ti da ostalo budeš u fazonu. I ja sam ti veoma pravi lik. Iz crtača, ha. Ma čuti bre, ko ti je rekao da vadiš prste iz svojih očiju, eto, sad neću da butem ruke, eto, ko je ti je rekao, i sad ne vidiš tog lika, eto, sramota mi da vidim ove kuglice od, što je to palo? Okej, nemoj mi zvati više, znači, prekinut ću ti poziv, viš uvijek si se zaglavila na ovoj glupavoj, Priđi mi jako ako smeš! Sad ja želim da pobegnem od ovog lika. E, ćao! Zao si! Ja sam ti samo želao... Požel mi! Mama, ništa ne brini. Šta? Ti nisi mama granitelj? Ipak je dobro. Ipak ti je dobro. E? Priđi. Idi priđi. Ko to dolazi? Ja? Evo ti sad. Alo, ti šutiraš mene, evo ti sad, alo, prekini da me šutiraš, ajde da se pomirim, evo ti sad, alo, prekini da me udaraš, ajde da se pomirimo gospodine, uvadi me ako smeš. Šta to radiš sa tvojim smrtićem? To je on. Evo ti sad. Fuj ti. Kako su ove... Ovo nije uspešno. Glupi volan iz 1990. Kako ovi voze, ali sramota... Alaj mi, sramota je sve ovde pohabano. Kako mi je uopšte ovde sve pohabano, joj. Uspeo sam. Svašta. Zaglavljam se na ovoj rupi i onda ne mogu nikako da se izvlačim. Kosture! Šta je? Zar te nisam možda tebe prepoznao? Ma ne. Sad nisi došao? Kažem ovu kuću već nedelju dana se beže od ove biljke. Biljke su biljke, eto.
Ko je to rekao, onda smo mi krivi. Krivi ste, a? Zar nećete mi mene da me branite? Ma kako je uopšte znam? Ajde, sad čuje... Aha, krtica dole. To nije krtica, ej! Ko si ti? Baba, ja sam jazavac. Jazavac, a? Sad te beži odavde. Aj, ja, te, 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 izvinili. E. A. Kako, ja ne volim jazavce kad me ližu, znači, ovo mi se sramota. A, šta? O, dobrodošli u ICE, šta hoćete da kupite? Ma, slobodno vidiš, čilujte, ja ne mogu ništa kupim, ali samo dok nađem moju kuću. O, jeste meni uplašili? Nismo, tede. O. Ha. Ha. O. O. O, o. Što ovdje radiš? Ok, znači, ako ne izlažem svoju kuću, onda sam ja u problemu. Sa? O, ćao, Sneško. Šta ti tu radiš? Tražim svoju kućicu. Sad ti treba pomoć možda? Treba mi pomoć samo dok izlazi ovaj mjesec iz moje glave. Evo vidiš, mjesec. Mjesec! Pa dobro, priđi mene ako smeš. Vrijeme da te malo izluptiramo. Hvala ti, Lili. Ja ti nisam Lili. Ja želim da budem tvoj ljubimac. Ajde, pronaći ću ti... O, iglu! O, jo, Toga. O, o, šta ti to radiš? Ovo je od pingvina pre 1000 godina i našao sam sve sebi staro. Ajde, zar ne ulaziš? A iglo je dosadno. Kako su ove napravljene iglo od tih dana? Jesu, kad su napravljene. A, samo kamen je želio da mi se miču odavde. Šta je, te zmaj da vezo? A, okej. Okay. Kuća već nije način. Kosti, ja sam je zala za tebe. O, ćao, zrčiću. A, izvini,